Ja sam Firuca Čina, dolazim iz Ovče, imam 14 godina. Prvi put pevam na ovom festivalu. Osvojila sam nagradu kao najbolja nova mlada. I pevala sam pesmu Visul u prevodu San. Na festivalu mi je bilo najlepše, sve je bilo lepo, ali najbolje je bilo druženje i to što su korektno bili svi. I tako. Zašto si se u stvari prijavila? Pa pevam se onako. I volim da pevam, pevam od 7. godine već na festivalima. Jednostavno to volim da radim. Početak tih priprema počinje tamo u februaru mesecu, onda se otvara konkurs za učestvovanje, pre svega mislim na učesnike odavde na festival, pa ne znam, maja ili juna meseca je neka selekcija, aranžeri preuzimaju te pesme, spremaju kvalitetne aranžmane. I to je, mislim, radi se cele godine i posle ovog festivala, znači od ponedeljka, priča nije završena. Mi treba da završimo i te izveštaje prema ovim našim pokroviteljima, kako smo utrošili novac, kako je sve to realizovano. To neće se završiti možda do kraja godine. Cela priprema traje nekde oko 2 meseca, jer uvek počne tako što se raspiše konkurs, naprave se pesme. Ja dođem ovde i sa autorima pesama prođemo, odnosno pogledamo šta je osnovna ideja, odaberemo ono što je interesantno, dogovorimo se kako bi trebalo da izgleda, znamo za koga je to u principu namenjeno i onda, poznajući tonalitete i znajući već ko će biti solista, trudimo se da napravimo pesme u maniru kakva će biti odgovarajuća za svako ko će to da izvede. Znači, tu nekih 2 meseca posla otprilike. Da se možda javljaju neki problemi? Problema uvek ima, ali oni su tekući, bez njih opet ne bi valjalo. Da nema problema, kako bi ono funkcionisali. Oni problemi su tu da se rešavaju i onda kako se problemi rešavaju, stvari idu sve brže i brže, sve bolje i bolje i to su neki izazovi koje moramo da pređemo. A iz godine u godinu oni su sve manji i nisu više toliko važni, a jednostavno nas stimulišu da radimo dalje i samim tim, kako kažem, stvaraju zadovoljstvo nekako kad ih pobediš, onda si nekako bolje raspoložen. Fericirea pe care o primesc doar cu tine s-o trăiesc, tine învăț să iubesc. Zašto učestvujem? Zato što smatram da ovaj festival treba da nastavi sa ovakvim profilom svoje angažovanje. Jedna od izuzetnih prilika da mladi pokažu ono što znaju, a verovali ne, imamo stvarno dobre devojke i dobre mladiće koji rade i koji prihvataju od sveg srca učestvovanje na ovom festivalu. Festival definitivno ima kvalitet u toliko što je autorski pre svega i to je jedini festival u Vojvodini koji ima autorsku priču. Znači ovde su sve numere koje su izvedene i koje su uopšte do sada izvedene. Od nastanka festivala u ovom segmentu priče postoji jedan veliki etno festival, to je tradicionalni festival koji se održava već dugi niz godina, on je mnogo veći u odnosu na ovo, ali ovo je jedan autorski izvorni festival gde ljudi iz
uz Dine okoline, na rumunskom jeziku pišu i rade muziku koja je tako zabavnog karaktera, modernog karaktera, pop i po tome je specifičan i drugačiji od svih ostalih. Zovem se Žaklin Puja, odade sam iz Uzdina i otpevao sam prvu numeru večeras. Jer bilo treme? Ma ne, to mi je, inače sam i sinoć isto učestvovao sa dve pesme van konkurencije i na kraju programa sa bendom kojim sviramo odavde iz Uzdina. Ma se tata te blinčili. Koliko se zapravo promenio festival za ovih godina? Pa drago mi je da kažem, da mogu reći da se u pozitivnom smislu promenio i sve su kvalitetni izvođači i kompozitori, numere sve su bolje, a i organizatori imaju sve više iskustva, prema tome super je. I nadam se da će ići ka boljem. Šta mislite? Kako ćete se plasirati večeras? Pa, čisto sumnjam, pošto su sad ovi konkurenti iz Rumunije koji su vrlo kvalitetni, mislim, od nas. Imaju više festivala gdje učestvuju po celoj zemlji. Mi ovdje je ovaj jedini koji imamo. Prema tome, manje su nam šanse protiv njih. Ali inače, mislim da je dosta kvalitetno i naš deo ovaj programa koji smo odavde učestvili. Ja sam Dejana Popov iz Temišvara, ali živim ovdje u Srbiji u Novi Sad već 5 godina. Tu sam stvorila porodicu. Vi ste večeras nastupali u takmičarskom delu. Jesam, sa pesmom 20 godina. To sam uradila specijalno za ovaj festival. Pošto kako date dobro, to napuni 20 godina. Od kad se ovaj festival stvorio. Da li se prvi put takmičite? Ovo je drugi put. Prvi put je bilo sa 3 godine, koje sam pobedila 3 nagrade. A sljedeće godine, prošle godine sam bila kao, znači ne u takmičarskom delu, nego kao gost. Da li ste imali možda koreografiju neku? Imali smo, to je Sandra Nikolić, radili smo zajedno već 3. godinu, jako sam zadovoljna s njom i valjda ćemo raditi još puno zajedno. Da li planirate i dalje da se takmičite na, ne samo na ovom festivalu, možda na nekim drugim? Pa već sam imala u plan to, ali nikad da idem dalje nekako. Imala sam u plan i nadam se da sljedeće godine ću to obaviti. Pošto ste već nekoliko puta nastupali, da li imate tremu još uvek? Još imam. Imam, uvek imam, uvek. I mislim da je to pozitivna trema. Ne mislim, nego sigurna sam da je to pozitivna trema. Koliko ljudi učestvuje u organizaciji? Pa sad tačno ne znam, ali jako puno ljudi i drago mi je što učestvuju puno mladih ljudi.
i drago mi je što na tim sednicama kad ostanemo posle zvaničnog dela, mladi ljudi kažu ovako, drago nam je što čuju neke priče od nas starih, hajde da kažemo i profesora i ne znam, intelektualaca. Znači, smatram da je ovaj festival ima i nekog edukativnog karaktera na mlade ljude. Drago mi je što sam video i sinoć pa i večeras jako puno ljudi u sali, što dešava se samo kad je festival u posljednjih godina u Zdinu. Većina su mladi ljudi. Znači, ima efekt. Za te inim ja mundine, za te feste a sabja, dintre poteste i preampine, dos petine te aš lua.